jest. Pozdrav, pozdrav. Evo dobro. Bar večer kasti. Dođe mi teži izgled. Dobro.
neko iznenađenje. Ali nemojte da bude iza mene iznenađenja. Morate meni da javite. Eno, sad idi tamo. Pa je. Izvoli. Živa i zdrava, 100 godina. Šta? Želimo ti da ovaj i svaki svoj sljedeći rođendan provodiš sa ljudima koje voliš, koji tebe vole. Srećan ti rođendan. I onda piše, svi mi koji te volimo pa smo se i ljubimo. Moraš i danas na leđa se moraš i kapuljaču i danas, inače neš dobiti. Da,
Ne vidimo ništa. Ne morate vi pročitati.
Koji nam je ovo, 17. rođen? Da. Nemoj tu je novčanike. Stvarno mašti nema kraja. Šta je ovo? Astronomski stav. Lagače.